moj odgovor je definitivno ne, ali kao što ona kaže, nikada reci nikada, ali jako su male šanse, ono, minimalne da se to desi, prvenstveno zato što smatram da ja zaslužujem bolje, mogu bolje, a sigurno se ne bi vraćala na staro, pogotovo ne nakon onog što je meni uradio. I u ovoj cele nesreći drago mi je na kraju što se to desilo, zato što meni takav čovjek ne treba u životu. I nikada ne bi mogla da ga poljubim ponovo, gadi mi se, tako da to je to.